molim glumce da izađu na scenu. Molim glumce da izađu na scenu. Sada stvarno molim glumce da izađu na scenu. Radim ovim uslovima, vidite koliko je hladno nam. Da, pa teško je bez talenta. A, vidite, juče došao u pozorište, gledajte kako nema poštovanje prema vašim godinama, koleginice. Da, strašno. Da. Molim, prema čemu? Kolega, vi zaboravljate da ja igram princeza u našem pozorištu. Ne zaboravljam, to se teško zaboravlja. Da, da, i ako se neki nakašljavaju, ja mnogo dobro znam o čemu govorim. Dobre, Lova, proba, ovo što je stavljeno na raspored, jer ako nije, ja odlazim odavde s mesta. Neću da glumim, neću ništa da... Prvo, kolega, ovo je predstava, ne, sve tu je, namešteno je, nema odustajanja, ajde, sve je spremno, ajde. Kolega, molim vas, mi nemamo predstava. Šta će nam predstava? Šta će nam predstava? Evo, tu smo, možemo s decom da porazgovaramo, malo idemo kući i gotovo. Tako, izvinite, ja želim da igram, da se razumemo. Čekaj, što si mi raspravljamo? Rediteljka je tu, neka dođe, neka kaže šta ima i gotova stvar. Evo, ajde, bez panike, sve u redu, dobro, malo je hladno, pa šta, glumci ste, ajde, idemo. Opet preparkirate glumci. Znači, evo, ne, ja sam se malo igrala iza, znači, mnogo... Imamo mi veći problem od tvojih igrarija, šta je sa predstavom? Kolegerice, da li ja igram glavnu ulogu? I da li postoji neka scenografija? I lutke gde su, ja ne vidim lutke. Da li igram glavnu ulogu, pitam još jednu. Dobro, ajmo ovako, znači, imamo jedan dan da napravimo predstavu, nemamo jedan dan. U parku Svetog Save. Nemamo jedan dan, imamo tek pola dana. Zato što ćemo polovinu da popravljamo grejanje. Pa nemamo grejanje. Pa zato što nije popravljeno. Aha, ajmo. Koleginice, samo trenutak. Znači, kostime imate to što imate. Dobro. Hladno je, znači nema preslačenja. Možemo da krenemo u predstavu. Tekst koji radimo, definitivno improvizujemo. Aha. Zove se Kako su postalo dobro dete. Meni se sviđa. Da, dobro. Ajde, čekajte, znači, ništa. Pa da napravimo jednu lepu novogodišnju predstavu. Može. Koju možemo da igramo napolje. Pitam još jednom, da li ja igram glavnu ulogu? Ma, koleginice, ne igraš glavnu ulogu. Ajde da se organizujemo. Da se razumemo, ja ne izlazim na scenu dok nemamo scenu. Ma čekajte, ma stani, te. Ti, da čutiš, molim se, kolega. Ama, ajde, kolega, da odigramo jednu novogodišnju predstavu za tesom. Dobro, jesi ti normalan? Pa kakvu predstavu? Gledaj koliko je hladno, nemamo nikakve uslove, ti ovde o predstavi dečijoj pričaš. Pusti decu, lako je deci. Ma čekaj, nije... Lako je deci, e pa nije baš tako. Lako je deci. E pa sada ćete vi da vidite. Kažu, lako je deci. E pa nije. E pa dosta mi je svega. A čega ti je dosta? Svega ti je dosta. Svega i svačega. Na primer? Na primer to što ljudi misle da je lako biti dobro dete. Ma što moraš da budeš dobro dete? Šta će ti to? Pa ako nisi dobro, Deda Mraz neće da ti donese poklone. E, pa što? Dobro, ja sad stvarno ne razumem zašto je teško biti dobro dete. Da. A? Jel da pričam? Ajde, od početka? E pa ja onda još ne postojim. Pa kako ćeš nam pričati ako ne postojiš? Pa od početka i od velike zagunetke kako sam ja došao na ovaj svet. I kako sam ja došao na svet? Oh. I odgovor uvek isti, gluplje ne moš biti. Tebe je na ovaj svet donela roda. Pa kakva roda? Ajde, pa nemam dve godine. Daj, ti parkiraj kola. Mi smo tebe našli u kupusu. Tako je, u kupusu. U brokoliju smo ga našli. Ne, nije u kupusu, ni u brokoliju. Kolege, molim vas, on se rodio iz ljubavi. Tako je. Iz ljubavi? A kako to mislite iz ljubavi? A kako to mislite? Odgovorite mu vi, kolege. Ja ću da mu objasnim, evo ja ću da ti objasnim. Pazi ovo. Vidi, mali, bila jednom jedna ptica. A, ptica. A, dobro, nešto mi plastika ne radi. I bila jednom i druga ptica. A, dobro, znači dve ptice. I tako su te dve ptice plivale. A, nisu ček, plivale, te dve ptice su trčale. Ma stanite, šta pričate, ptice niti plivaju, niti trče. Ptice lete. A, dobro, lete. A, i onda je moja ptica
odlučila da svije gnezdo. I moja ptica je odlučila da svije gnezdo. Njegove prva. Što se ti mešaš? Ostanite! Jao, jel vidite kako odrasli uvek nešto zamrze? Dobro, čekajte, stanite. Idemo od početka, kao što smo se i dogovorili. Ja ću vam ispričati priču o tome kako nije lako biti dobro dete. Da li hoćete da mi pomognete? Hoćemo, naravno. Ti budi mama, a ti budi tata. Tata. E, sjajno, već mi se sviđa ideja. A ti budi dođi. Ajde, kakvi pa ne. Kako? Mora. Da se rodi beba, pica ili sve. Zna se šta ti. Bez ljubavi ne bi postali ni ptica, ni ti cvet, a ni ja, ni ti. Ruka u ruci i topli pogledi, jer beba nema, nema, ne bez ljubavi, ne bez ljubavi. Sada kada znamo kako sam došao na ovaj svet, počinje ono strašno, moj život. Ma vidi ga, tetkino, vidi ga koliko ono meni slatko. Vidi te prsiće. Vidi ga, Čičino, gde si? Šta se radi? Vidi kako sam... Vidi ga. Vidi kako meni lepo dere. To je zato što će onda bude pevač. A kakav pevač? Znaš šta će onda bude? Radit ću u kafićima. Ne, on će da bude pevač, on će meni da svira, tako i da peva za Srpsku Novu godinu. A ko si ti? Da zaradi pare, nemoj da uvijek. A si ti familiji? Ne, mi objašnjavaš, on mora da zaradi. Pa nikad da ti nisam vidio na slavi. E, onda sam odlučio, bit ću gusar. Čekaj, ovo nije bajka, ali ja odlučujem da ovde glumim Vilu Dobricu. I zato ću se ja pobrinuti da sve bude kako treba. E pa ja sam zločica i pobrinuću se da bude sve kako ne treba. Ja ću pomoći ovom detetu da bude dobro i poslušno. E ja ću mu pomoći da bude nevaljao i neposlušan. A zašto da bude nevaljao i neposlušan? Pa čekaj, mora da bude dobar. Sva deca treba da budu dobra. Nije tačno. Sva deca treba da budu... Ne valjala. Ne, dobra. Ne valjala. Dobra. E, onda sam je glučio, bit ću gusar iz inata. Počekaj, ti si stvarno dobio ovu prvu rundu. Jesam. Idemo dalje. Idemo. Dani teku, a godine jure, kroz detinjstvo. Šta je? Šta je? Ali ne umeš, ali ne umeš, ali ne umeš. A detinjstvo prođe dok se okreneš, dok se okreneš, dok se okreneš. Malo plačeš, malo ćutiš, a polako život učiš. Malo gledaš, malo žmuriš i nikud ne žuri. Sad da te vidim. A zašto? Sad će biti onaj, znaš, pa vreme je za rođendan. Da. Pa da, jeste. I je vidiš, o, zašto svi galame? Čekajte, pa zašto stvarno ovi ljudi toliko galame i viču, a mene niko ne primećuje, a? Pa ja mislim da je to normalno, zato što odrasli tako slave dečije rođendane. Da, jer znaš, važno je samo da se peva i da se lumpuje. Nije. Nije važno da se tako peva i tako lumpuje, nego da svima na rođendanu bude lepo i da se zna ko je slavljenik. A ko je ovde slavljenik? Pa ti si slavljenik i tvoji mama i tata. Je, viš kako su zaboravili na tebe. Stvarno, zaboravili? Nisu oni zaboravili uopšte na tebe, nego oni će sada da dođu, znaš, doneće tortu, a
ти ćeš da zamisliš želju i da duneš svećicu. Ja, jeste ti da duvaš svećice, a oni da pojedu celu tortu. Pa jeste, pa ja da duvam u svećice, a oni da poručkaju celu tortu. E pa neću. Danas nam je divan dan, divan dan, divan dan. Evo, našem ja švrći rođendan. Ja. Hajde, sine, zamisli želju i duni svećicu. Evo, zamišljam želju, zamišljam želju. E, da. Bravo! I šta si poželeo? Poželeo sam da dobijem psa. Ne, dolazi u obzir. Ali hoću psa. Pa ne znam, vidi s tatom. Tata, svi imaju psa, samo ja nemam psa. Hoću psa. Rekao sam ne. Ali, sine, a gde će da spava taj pas, a? Na mom jastuku. Pa na mome jastuku, naravno. O, Srđan, objasni. Dobro, ko će da ga šeta? Mama i tata. Mama i tata, razume se. Ja da ga šetam. Ja. Milena, ja da ga šetam. Srđan, ja da ga šetam. Hoću psa, svi imaju psa, samo ja nemam psa. Ma, hoću psa. Ako se budeš toliko dernjao, sigurno ga nećeš dobiti. Ali ako lepo zamoliš svoje roditelje, možda oni tebi i ispune želju. Ali pazi, pas nije igračka. Da. Mama, tata, mama, tata, izvinite za ono malo pre, ali ja stvarno želim psa. Evo, obećavam. Ja ću se brinuti o njemu. Eto. Da, spavat će na svome jastuku u mojoj sobi i ja ću ga redovno šetati. Aha. Časna reč? Ma, časna reč. U redu. Dobit ćeš psa. Stvarno? Stvarno. Jaoj, mamice i tatice, jedva čekam da dobijem psa. Hehe. Jaoj, hvala vam. Ajde. Hvala vam, mamice i tatice. Kad je dobar, kako sve lepo ide. Što? Pošto ti? Pošto radiš to? Pošto radiš to? Gde si? Kuco! Kuco, gde? Evo. Jaoj. Evo. Jaoj, kakav je to ovde nered? Pa mali. Pa je to moj pas napravio? Jeste, ali nije on kriv. Joj, kako? Nije, znaš? Šta? I njemu je potreban prostor da se istrči. O, jeste, ja sam danas zaboravio da ga prošetam. Jesi. I šta ja sada da radim? Ja ću ti reći. Pozovi baku i deku. Oni imaju veliko dvorište, znaš? I on će tamo moći da se malo istrči. Pa, to je odlična ideja. Idem odmah da ih pozovem. Bako, deko. Evo, vidiš? Sad se setio baki i deke, kad je gusto. Pa nije. Kad je poslednji put pozvao, da pita kako su, šta radeš, da ima novo. Ma nije, pa njih stalno zove. Nije tačno šta pričaš. Ma kako nije, pa je to pre neki dan je baka Smilji bio rođendan. Aj, baka Smilji. I on je pozvao i mislim, ona je baš divna baka. Baka Smilja? Jeste. Baka Smilja ti je jedna obična džangrizava baba. Juuu, kako ružne reči. Nisu ružne, nego istinite. I to je neistina. Istinite, nagluva, načelava, načopava, džangrizava baba. Juuu, svašta. Pa ti stvarno lupaš gluposti. Baba! E, znaš šta? Ja ću sad tebi pokazati da su bake i mame najdivnija stvorenja na svetu. Jel da? Aha. Ajde. Sad ćeš videti. Zmiljo! Zmiljo, javi se na telefon! Zmiljo! On li je? Vidi malo, a veruderi se ništa ne čujem, gde te bre? Alo, pa kad će da dođeš? Dolazi li? Vidi malo, lalao si bre, dokazam čoveka, veruderi čujem, beži tamo bre. Kad će da dođeš, sine? Ajde, čekamo te, ajde. E, dolazi li, kakva je organizacija? Dolazi, baby, odmah mora da se razgibamo. Da se istegnemo. A ne radi što hoćeš bre. Baka peva pesme i čita ti bajke, ispunjava želje lude svakojake, a kiflice, kolači, tortice, salate, najslađe su baš iz kujne moje bake. Dekine su priče duge pola veka i u svakoj čudna avantura neka, priča mi o mladosti, prirodi,
prirodi i sportu. Baš najlepše bude kada dođe deka. Vremna! Baš je lepo sa bakom i dekom da se provodiš. Skačeš, pevaš, pišeš, puno sanjariš. Uvek ti je lepo sa bakom i dekom. Baš je lepo sa bakom i dekom da se provodiš. Skačeš, pevaš, pišeš, puno sanjariš. Uvek ti je lepo sa bakom i dekom. Pa preseče me! Pa jel te, preseče jel te provode? Prvo me preseče pa onda me provode. Pa što napinješ, kumagare si me! Ajde iznesi taburej na vodi! Tako bilo i prošli petak! Na vodi me! Lele, nedokazan čovjek! Sad ću donesem fungucida da te namažem! E, zdravo, bako! Zdravo, deko! Vidi ga, Edino. Patin, švrća, vidi ga! Lele, sine, sve si se usukao! Ajde, ne napinji, dete! Šta ne napinju? Pa ništa mu ne da ona majka da jede, bre! Zdravo, deko! Dedino! Slušaj, deko, ja sam doveo svoga psa da trči po vašem dvorištu, jel može? Pa imamo tu neke kokoške, baba će se ljuti, može! Može, e, super, samo znaš šta? Bako, ovaj deko, ja ću da budem mnogo tužan bez njega. Šta da radim? Ništa se ti ne sikira i baba Smilja ima jedno iznenađenje za tebe. PlayStation! Ne zanosi se, Smiljo! Evo, vidi! Ma, Smiljo! Vidi, šta ti baka donio? Dakle? Vidi, a? Jaoj, bako, što je to lepo sve! Pa jeste, ti će sada se brineš o njemu, da ga polivaš, da pevaš i tako... Da pevam? E, pa... Nemoj da pevaš, pusti muziku! Dobro, dobro, ništa, bako i deko, vi pričuvajte moga psa danas, a ja ću da pričuvam vaš cvet, jel može? Aj, kučiće li treba da čuvamo? Pa šta? Lele, sve će izgleda oni pilići, bre! Ajde, ne napinji, deke! Nego, deko, slušaj, šta je ono tam? A, pa komšitko! Nemo, onako, hop, kjeta! Hej, ajde! O, Spiderman, op! Čini! Deko, kaže se Spiderman, a? A on je tegla što sam spakovala, koji će mi nosi? A koliko ja tegli to moram da ponesem? Šest! Pa to je mnogo teško i pošle kažu, lako je biti dobro dete. Smiljo, idemo da se izigramo, a ti ispuckaj pucke pa da gledamo šou. Aj, nikad nije kasno. Da šapnem dete da ne čuje. Parovi. Ajde, opa, idemo. Spiderman, opa. Deko, Spiderman se kaže. Batman. Ne, Batman, ne Batman. Batman je drugo. Vidiš, sad su svi srećni i zadovoljni. Da, svakako. Njegov pas je istrčao, baka i deka su baš srećni. Baka i ove tegle što je spremila. Znaš koliko mi spremila? Koliko? Šest! Šest tegli! Ajde da nastavimo mi dalje, ali na malo drugačiji način. Zašto sada da menjamo? Slušaj, dovoljno je porastao, mislim da je sada pravo vreme za devojčice. Idemo dalje na moj način. Na tvoj način? Na moj način. Pazi sad. Joj, vidi lopta. Ej, neko je zaboravio. Super, sada je moja. Baš je takva lopta meni trebala. Oj, lopta, ti. To je moja lopta, ajde vrati, odmah. Lopte nisu za devojčice. Da ti vratim loptu, ma nisam lud. Ma što pričaš, vrati mi loptu, inače... Ma, jao... Ću da te tužim mami i tati da znaš. Jao, e pa znaš šta, ti si onda tuži baba kmeze. Ne, sve devojčice su tuži babe. Sve devojčice su tuži babe kmeze. Ma što pričaš? Vrati mi loptu, inače... Inače šta, ajde, čup, plaći i plaći, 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 plaći. Ej ti, mali. Ma molim. Vrati mi loptu, inače, neko će plakati, a to neću biti ja. A, ona me skazila! Nema, stanite malo, pa će, ovo nije bilo, ovo nije bilo lepo. Dođi ovam, stanite. Nije lepo, ne. Da li je ovo bilo u redu, da li ti ovo htjela ovako, da li je te ono treba ovako tu da stane i da ovako bude sa devojčicom i da li je ovo normalno. Dobro. Jel ti vidio koliko je ovo loše, kako tako neko može prema devojčiti da se ponaša? Ja sam samo mislio... Ćuti! Sad smo igrali na tvoj način i više nikada. Dobro, možda sam. Ajde, pomeri se s mesta, slobodan si, doviđenja. Sada ćemo odigrati istu scenu drugi put, ali na moj način. Na tvoj način? Da, gledaj i uživaj. E, mnogo ti hvala što si našao moju loptu. Ma nema na čemu, ako želiš možemo da si igramo. Ti može, ma
A, ne mogu, moram da idem kući, Bodo. Ako hoćeš, mogu da te ispratim do kuće. Gde stanuješ? Ej, ja sam u onoj zelenoj zgradi tamo kod škole. Stvarno? Pa i ja živim u toj zgradi na petom spratu. I ja sam na četvrtom. Eto, nisam znao. Pa eto, a jesi iz tvoje sobe čuje ona glasna muzika svaki dan, a? Jao, izvini, nisam znao da se toliko glasno čuje. Ma nema veze. Znaš, ja to puštam muziku mome cveću. Stvarno? Pa da, pa moja baka kaže da cveće obožava muziku. Ej, ma ako želiš, mogu da ti dam moj cvet na nekoliko dana. A ja da ti dam moju loptu na nekoliko dana. Stvarno? Aha. Pa to bi bilo predivno. Pa bilo bi. I ti si predivna. Pa jesam. I predivno. Jao, kako je ovo bilo lepo. Jao, kako je ovo bilo glupo! Ma zašto glupo? Pa on je sad pravi dečak. Ma kakav dečak, gleda sad se raspekmezio. On je jedan pekmez, jedan džem na lebaličan. Pa on je zaljubljen. A zašto ne bi pozvao svoju drugaricu da dođe kod nas na kolače? Kako? Zašto ne? Čekaj, stani polako, pa ti znaš da ona to sada očekuje. Pa da, jaoj, teško meni. Šta je sad, jaoj? Pa ja ne znam kako da se ponašam za stolom. Ma nemoj da brineš, samo budi prirodan, slušaj. Jedi rukama, žvači, otvorenih usta. Važno je samo da ti jelo prija, ništa drugo. Stvarno? Nisi u pravu i nije stvarno. Ajde ovako, pomeri se polako, sad ćemo sve da organizujemo. Kako da se pomerim polako? Znači, ti ne znaš pravila bontona, je li tako? Jeste, kaži, mnogo su teške. Ma nisu teške, ona su laka, evo ja ću te naučiti. Ma ne, pa teška su. Ma laka su, veruj mi. Ajde, dođi, donesi sto. Ma teška su, mnogi su rekli da su teške. Nisu, kad ti kažem. Teška su, ja ti kažem da su teška. Da ti neko ne bi rekao, tako gostavala dosta, potrudi se i savladaj iz bontona. Pravila prosta. Evo, sad, evo, dobro, šta sad? S desne strane noška šika, a sa leve viljuška, u sredini tanji zna se, a za stolom jedno prase. Reci prijatno sa tome. Tako je, da, dobro. Vidiš da nije teško, vidiš da nije. Nije, nije. U sredini tanji, kašika, viljuška, nož. Skini laktove sa stola, ruke drži tu do pola, i salvetu stavi pravu. Viljuškom sve da štima, čorbu jedi iz kašike, a ne iz tanjira. Eto, jel smo lepo rekli da je bonton jednostavan baš. Stvarno, ovaj bonton uopšte nije težak. Uopšte? Jao, jedva čekam da pozovem svoju drugaricu na kolače. Jeste, bit će divno. Ma toliko sam... Ajmo, spavanje! Jao, ne mogu da spavam, toliko sam uzbuđen da ne mogu da spavam. Ma nemoj da spavaš, bolje igri neke video igrice, ej. A, odlična ideja. Igraću igrice dok se ne uspavam. To nije odlična ideja, zato što sutra nećeš moći da ustaneš za školu. Ma nema veze, ustaću ja za školu. Aj, idemo, prvo kupanje! Tako je! Kupanje! Neću da se kupam! Moraš da se... Ne, ne, kupanje mora! Ajde! Koliko je hladno! Ajde! Ajde! Kupanje! Ma neću da se kupam! Ma neću da se kupam! Ajde! Svako večer pred spavanje, savršeno vreme je za kupanje. Kad zaželim mirno sna, prvo se bučnem ja. Svako dete dobro zna, kupanje je prava uživancija. Trljaš, prskaš, smeješ se, da bude čisto sve. I posle kupanja se kosa suši, trljaj peškirom glavu, nos i uši. Pa pranje zuba to svi dobro znaju, da zubi blistaju.
I posle kupanja se kosa suši, trljaj peškirom glavu, nos i uši. Pa pranje zuba to svi dobro znaju, da zubi blistaju. Laku noć. I meni se je prispavalo. Aj, veri malo, ali. Jo. Znaš šta? Ja ću malo da sednem, da odremam. Dva minuta. I ja ću onda, ali samo minut i po. Da, na maksimum, ajde. Ajde. Laku noć. Ajde, laku noć. Jutro je! Idemo u sa i razgivavanje! Ajde, još dva minuta! Još dva minuta, mnogo mi se spao! Ustaj! Još dva minuta! Pa još dva minuta, sinoć sam do kasno igrao igrice! A jel da? Igrao si igrice! Ustaj! Zakasnit ćeš u školu! A! U školu! Da, školu, brzo! Kako škola? Sve. I ja isto malo, znači, ali sad će penzija po računa, bit će bolje. Šta je kolega, umorili ste se, a? Pa boga mi. A, jel vidite sada kako nije lako biti dobro dete, a? Pa nije lako, ali je lepo. I lako je kad si lepo vas pitan. Yes. Da, da. I kad znaš pravila ponašanja. I pravila ovoga bontona. Tako je. E pa kolege, drago mi je i vi ste bili dobri. Pa smo lepo odigrali, jel? Jeste lepo i shvatili ste. I naša deca koja su nas gledala su bila dobra. Jel da? Da. Dok se zvezde sjaje i dok spava grad, možeš nešto lepo ti da zamisliš. Nije važno koju želju ti poželiš tad, važno je da imaš s kim da poželiš. Nije važno da li si dobar ili ne, važno je da umeš ti da oprostiš. Važno je da slediš svoje srce, svoje sne. Važno je da nekog čvrsto zagrliš. Širi ruke, nek te pesma zagrli. Širi osmeh, nek svi znaju da si tu. Pusti glas i sebe i tad poželi svima sreću novu godinu. Širi ruke, nek te pesma zagrli. Širi osmeh, nek svi znaju da si tu. Pusti glas iz sebe i tad poželi svima sreću novu godinu. Širi ruke, nek te pesma zagrli. Širi osmeh, nek svi znaju da si tu. Pusti glas iz sebe i tad poželi svima sreću novu godinu. Širi ruke, nek te pesma zagrli.